Gde je zahvatilo požar? Od Krve, bare do Beleđe. Koliko je to kilometar? Pa, odakle znam sa koliko je, Belmira, koliko je, ali sigurno ima... Bez 60 kilometra nije. Možda i više, da. A šta je gorelo sve? Nisko rastinje, a posle je slezlo i dole u Vjelete. A vi jeste čuli šta je gorelo? Ne znam. Jeste čuli vi šta je gorelo? Ja sam tek juče došao iz Beograda, tako da... Dobro, vi znate otprilike šta gore ima. To gore, zavisi sad koji kraj, negde su livade, neko se ne, negde su nisko rastinje, negde šuma. I možda će tenara, imaš šume? Imaš i tenara, ima sve. A to... A oni su da... Imali privatna tamo šuma vaša ili... Na tu stranu baš ne. Nema. Državna? Državna. E su prolazili tu u vatrogasi ili bilo? Pa jesu. Koliko ima, ili dosta bilo? Pa ne znam, sa čipove nekakvi bilo. Sad ne znam, bili su. Pa ti si tu ceo dan, znaš? Ma nisam ceo dan, ja pokratno radimo. Ja sam par bola pet prošao, bilo je vode po asfaltu, verovatno da im je... Da su ovi cisterna. Pa je ugašeno taj deo tu vaš? To još uvek ima dima, to niko ne zna. Tamo je bilo više dima, ali jutro se bilo mnogo, ali danas ne. Voda je zagašena, ali se seli ovamo dole niže. A šta je tu u Četinari? Ima šume pa, ili nisko rastinje? Šta? Ima i bukva. Ima i bukva. A ima i Četinari. A ima i nisko rastinje, a ima i livade, nekošenje, trava, suva. Da. To su privatne livade? Privatne livade gore. Imate li vi vaše nešto gore? Ne imam ja, ali gore niže. Niže. A vi? Ja ovde nemam ništa, ja sem ribnjaka na vrelu. Dobro, kaže, u prodavnicu se najviše može čuje. Pa jesu sam...